Veliki pozdrav svima. Kada je govorio i pisao o Katarini Pejić-Andrić, svojoj majci, Andrić je ostavljao predivne znakove iz kojih vidimo da je izuzetno voleo, cenio i poštovao. Kada je odlazio za Kinu 1956. godine u razgovoru sa svojim prijateljima, Andrić govori: ponašat ću se onako kako bi se svidelo mojoj majci. Dakle, i kao ozbiljan odrastao čovek, Andrić svoju majku vidi kao uzor i želi da bude čovek kakvog bi ona smatrala ispravnim, poštenim i kulturnim. Njegova majka bila je veoma skromna i po svom oblačenju i po svojim planovima, snovima i zahtevima koje je od života imala. Uvijek je bila obučena u crne dimije, bila je izrazito pobožna katolkinja, skromna, mirna, mogla je sve da istrpi, bila je ćutljiva, ali veoma vredna, radna, sposobna. Iako je bila slabo pismena, njoj nije nedostajalo životne mudrosti. Po svemu je bila veoma jednostavna i nije mogla da pruži punu podršku kompleksnom Andrićevom duhu i Andrićevoj složenoj misli. Andrić, kada piše o Bori Stankoviću, ostavlja zapis i on je obožavao svoju majku, koji nam jasno ukazuje na to da je Andrić upravo tom rečenicom iskazao osjećanja koja je prema svojoj majci i gajio. Ona je navikla na jedan usamljen, tih i povučen život. Kao dvogodišnjaka je morala Andrića zbog veoma loše materijalne situacije da prepusti na čuvanje i odgoj njegovoj tetki po ocu i to je njegovoj majci zaista teško palo. Ipak ona je i tada želela da uradi najbolje za svog sina i odlučila je da ga pošalje u Višegrad kod rođaka kako bi imao uslove za život i školovanje. Andrić piše da čak i kada je u životu uspeo da dođe do viših položaja u društvu, kada je imao veoma dobre prihode od diplomatije i kada joj je nudio da joj pomogne novčano, njegova majka nije prihvatila jer nije želela da menja način života koji je celog života i imala. Dakle, živela je veoma skromno i jednostavno tako je i umrla. Kao što smo rekli, ona ipak nije bila prosta žena i imala je zaista mnoge mudrosti koje je mogla da prenese Andriću i uvek mu je govorila: kada te neko pita kako si, ti reci dobro, pa će dobro i biti. Ono što je ipak važno jeste da ona nije mogla da razume potpuno Andrića i njegovu umetnost i kada je on pokušavao da joj približi šta je to čime se on bavi i kada joj je čitao neke od svojih beležaka, ona je pitala šta ti to treba, zašto to pišeš na takav način i tako dalje. Ipak Andrić joj to nije zamerio i vidimo da je on majku smatrao jedinim pravim rodom i da je za njega veliko opterećenje bilo to što je jedinac i o tome ostavlja zapise u ekspontu, jer kaže da svaka bol koju on oseti duplo teže mu pada jer zna da to isto osjeća i njegova majka i da svaki udarac pada i po njenom srcu. 15. decembra 1925. godine umire njegova majka u Sarajevu. Andrić joj podiže spomenik na kojem piše svojoj dobroj majci njezin Ivan. Dakle, ovoga puta Andrić nije insistirao na tome da je njegovo pravo ime Ivo i ovo je jedan od paradoksa kada je reč o imenu koji pisac ima i koji je iza njega i ostao. Dakle, njegov odnos prema majci bio je izrazito nežan, suptilan
iako nije aktivno insistirao na iskazivanju osjećanja. Mi vidimo iz svega što je o njoj napisao i rekao da je ona za njega predstavljala uzor, ljudsku veličinu i da je zaista cenio njen moral, njenu skromnost i njenu dobrotu, kao i požrtvovanost, i da je ona zaista ostavila velikog traga u njegovom životu, bez obzira na činjenicu da nisu proveli toliko mnogo vremena zajedno iz razloga što su bili loše materijalne situacije, te su za dobrobit Ive Andrića bili razdvojeni od njegovog najranijeg detinjstva. Nastavit ćemo u narednim videima da govorimo o Andrićevom odrastanju i njegovom životu, stoga ako ste zainteresovani da i dalje pratite nova videa, prijavite se obavezno na kanal i zapratite me na društvenim mrežama kako biste bili u toku sa svim narednim dešavanjima. U nedelju čitamo deo iz Eksponta u kojem Andrić piše o svojoj majci i sigurna sam da ćete uživati u pomenutom zapisu. Vidimo se!